Ivica Dačić budući ključni čovek u dijalogu između vlasti i opozicije. Mogu da očekujem da će briselska administracija da vrši pritisak i da je potrebno da bude neko ko je iskusan tu da može da... I to će biti veoma važno. Modelira sve te razgovore. U temama dana, da li odlazak mitropolita Amfilohija donosi promene u političkim odnosima u Crnoj Gori i Beograda i Podgorice? Kako se Evropa nosi sa novim talasom i drastičnim epidemiološkim merama? 10.000 dinara za lekare i medicinsko osoblje, nagrada ili milostinja države. Ključno je koliko će biti njihovo povećanje plata naredne godine, dakle to je onaj trajni prihod koji će oni ostvariti svakog meseca. E tu ćemo onda videti zapravo šta država misli. Protest u Mladenovcu, građani se bune protiv odlaganja opasnog otpada. Kažu da bi to ugrozilo ekološki u potpunosti ovaj grad. Stiže pomoć za velikog borca. Umesto stare mehaničke, Marija dobija elektronsku protezu za nogu. Radim generalno iste stvari što i ostali ljudi rade i moj dan je isti kao i svakoj drugoj osobi, tako da ne mislim da sam u bilo kom smislu drugačija. Na koji način njegova muzika ljubi našu dušu i zbog čega nam je neophodna? Nakon nekoliko meseci tišine, publika sa nestrpljenjem iščekuje zakazane koncerte. Da li će ih biti? Otkriće nam danas muzičar Božo Vrećo. Dobar dan i dobro nam došli. Među nama smo i ovog ponedeljka, naravno i tokom cele ove radne nedelje. Naša gošća u prvom delu emisije biće Srbijanka Turajlić, profesorka u penziji. Nova runda dijaloga vlasti i opozicije je na pomolu. Ipak ovoga puta glavni posrednik najverovatnije neće biti Fondacija za otvoreno društvo, niti ministarka za dijalog, već kako se najavljuje predsjednik Skupštine. I zato pitamo šta je to Ivicu Dačića kvalifikovalo za ulogu medijatora. Možda se ne zna kada će otpočeti dijalog vlasti i opozicije, ali se zna ko bi u njemu trebalo da bude posrednik. Poslanici Evropskog parlamenta Tanja Fajon i Vladimir Bilčik uputili su Ivici Dačiću pismo u vezi sa neophodnošću obnavljanja međustranačkog dijaloga, ali odgovor još nisu dobili. Ipak pitanje je zašto je pismo poslato baš na Dačićevu adresu. Vlast, kad kažem vlast, pre svega mislim Srpska napredna stranka, možda i ne želi da taj dijalog uspe, pa onda pokušava tu odgovornost prebaci na Ivicu Dačića i Socijalističku partiju Srbije. Tako da u tom smislu ide se ne bavi time. Oni uvek mogu evropskim partnerima da kažu da, mi smo to prepustili, to vodi naš koalicijni partner, on je zadužen za to. Ako ne uspe, verovatno će Ivica Dačić da bude glavni i odgovorni, a sa druge strane možda se tumači i kao jedna vrsta ustupka opoziciji, jer Ivica Dačić jeste mnogo prihvatljiviji sagovornik za opoziciju nego, na primjer, Aleksandar Martinović, Vladimir Orović ili što je bila Maja Gojković. A kako opozicija vidi buduću saradnju sa Dačićem? Dačića vidim predsednika ove nelegalne i legitimne skupštine, vidim kao nekoga ko će obezbediti tehničke uslove, u smislu da se gosti iz Evropske unije parkiraju, da se posluže kafom i pićem i da ih eventualno u pauzama uveseljava. Druge uloge od njega, koji nema ni politički kredibilitet, jer je on privesak vlasti Aleksandra Vučića koji ga čuva tu kao jedan nužan, ne toliko drag privresak, samo zbog predsedničkih izbora. U iščekivanju pisma Dačić je prokomentarisao ideju dijaloga za koji kaže da će se voditi u Skupštini i da neće obuhvatati samo parlamentarne stranke. Da li će se u parlamentu voditi dijalog opozicije i vlasti? Kako će funkcionisati uopšte izbori? Vučić je otprilike rekao da si zato izabran. Pa on je to meni rekao da mogu da očekujem da će briselska administracija da vrši pritisak i da je potrebno da bude neko ko je iskusan tu da može da i to će biti veoma važno modelira sve te razgovore.
Ja sad čekam, a ja sam čuo da su mi oni spremili pismo. Stojanović smatra da bi idealan medijator za dijalog bio Rasim Ljajić. Kako će se snaći Dačić, on jeste čovek zabave, čovek pokušaja laganije, stvaranja laganije atmosfere, nekakvog časkanja, a ne suštinski pravog razgovora. I sve ono što smo videli od njega prethodnih, pa i dve decenije na političkoj sceni Srbije, govori da može da relaksira nekako odnose, ali opet se vraćam, ključna stvar je da li vlast, odnosno SNS, ima motiv da to zaista uspe i da se zaista nešto uradi, ili žele da to bude pro forme i da tamo negde stave uradili smo to, a bez nekakvih ozbiljnih rezultata. Tanja Fajon, predsjednica odbora Evropskog parlamenta za stabilizaciju i pridruživanje Srbije Evropskoj uniji, kaže da još nisu dobili odgovor od novog predsjednika Skupštine. Marko Novičić, Televizija Nova. Do kraja godine svi zdravstveni radnici dobit će jednokratnu pomoć od 10.000 dinara. To je obećao prošle nedelje predsjednik države i ne samo to. Najavljuje od januara i povećanje plata. Zbog toga su neki u zdravstvu zadovoljni, međutim ima i onih koji razmišljaju da je drugačije. Svaka pomoć je dobrodošla, kažu zdravstveni radnici, ali napominju da će 10.000 dinara dobiti i oni koji su radili u COVID sistemu i oni koji nisu. Oni štite nemedicinske radnike, radi se o administraciji, dakle ovaj put će se ponovo napraviti jedna nepravedna raspodela, dakle 10.000 će dobiti svi zaposleni u zdravstvu, iako ogroman broj zaposlenih ne dolazi u susret sa COVID pacijentima. Ponovo je vlast u Srbiji vrlo nepravedna da bi učinila onima sa kojima sarađuje. To su ta dva najbrojnija državna sindikata. U institutima za javno zdravlje, koji su od marta jednako doprineli u borbi sa COVID-om, plaše se da nagradu neće primiti, jer se njihove institucije ne finansiraju 100% iz budžeta, već samo 30%, dok ostatak zarađuju na tržištu. Ako zdravstveni radnici dobijaju po 10.000, što je fenomenalno i što mi je drago da neko vodi računa o nama i pokazuje interesovanje i da nas nagradi, što zaista ginemo od marta pa do danas i trajaće pitanje koliko, ja mislim da i ove druge laboratorije koje su u tom lancu treba također da budu nagrađene, iako nisu pri Ministarstvu zdravlja. 10.000 dinara nije velika nagrada za one koji svakodnevno rizikuju svoje živote, a nije ni preveliki izdatak za državu, kaže urednik ekonomije u dnevnom listu Danas. 10.000 dinara po čoveku na 120.000 radnika, to je negde oko recimo 10 miliona evra. Ključno je koliko će biti njihovo povećanje plata naredne godine, dakle to je onaj trajni prihod koji će oni ostvariti svakog meseca. E tu ćemo onda videti zapravo šta država misli. Poslednje povećanje plate zdravstvenim radnicima bilo je novembra prošle godine, kada su lekari dobili 10%, a medicinske sestre 15%. U maju ove godine obećan im je takozvani COVID dodatak, za koji tvrde da je takođe bila jednokratna pomoć. Koliko njima sada, na primjer, u januaru bude povećano 10%, a to zapravo bude ovo povećanje koje je obećano u maju, onda to nije ništa. Dakle, moramo videti da ovo novo povećanje sledeće godine bude povećanje na 10% iz maja i na onih 15% iz novembra. Tek to bi bilo pravo povećanje. Sumnjam da će se išta od toga desiti, osim možda da tih 10% pređe u stalnu povišicu. Iskreno, obzirom da je to već trebalo da se desi, plašim se da se neće desiti ni u januaru, da su to samo novogodišnja obećanja, odnosno konstantna priča koja je prisutna u toku ove predizborne kampanje koja ne prestaje. Svaki dan u skafanderu je pretežak. Biće ih još mnogo. A osim novčanih nagrada i sindikata lekara i farmaceuta opominju da bi voleli da uvek imaju i dovoljno zaštitne opreme. Nataša Jovanović, Televizija Nova. U Nišu se iz dana u dan beleži sve više hospitalizovanih pacijenata u COVID bolnicama, a zbog epidemiološke situacije na klinikama se od danas rade samo onkološke i druge hitne intervencije. Detalje zna naša Miljana Đorđević. Broj obolelih pacijenata u COVID bolnicama u Nišu konstantno raste poslednjih dana. Tako je juče na lečenju bilo 94 pacijenata, što je skoro duplo više nego pre otprilike nedelju dana. Da je situacija ozbiljna i da se ovde ozbiljno pripremaju za ono što možda sledi, odnosno za taj porast broja obolelih, pokazuje i odluka koja važi od danas, a to je da zbog trenutne situacije epidemiološke
se u Niškom kliničkom centru obavljaju samo onkološke operacije i to da na bolničko lečenje se primaju isključivo pacijenti kojima je potrebna hitna hiruška ili neka druga vrsta medicinske intervencije. To je danas iz uprave Niškog kliničkog centra potvrđeno agenciji Beta. Takođe, ono što znamo jeste da je u toku i opremanje Niške hale Čair za eventualni porast broja pacijenata i dakle, znamo da je Niška hala Čair ranije primala uglavnom pacijente koji su imali lakšu kliničku sliku, a da je dakle, za sada u toku i njeno opremanje pored kovih bolnica koje već funkcionišu u okviru Niškog kliničkog centra. Takođe, ovih dana se govori o još jednom problemu, a to je problemu koji muči radnike koji su angažovani na privremeno-povremenim poslovima ovde u Niškom kliničkom centru. I naime, govori se o tome da postoji višegodišnji problem kašnjenja plata i neisplaćivanja zaostalih zarada radnicima koji su na ovaj način angažovani, a koje zapravo isplaćuje Klinički centar Niš iz sobstvenih prihoda. Mi smo danas pokušali da saznamo i kako će i kada ovaj problem biti rešen, ali na mail koji smo uputili Niškom kliničkom centru nisu odgovorili, tako da smo ostali bez odgovora, a samo da podsjetim da se o tom problemu priča već nekoliko meseci unazad i da se uglavnom za taj problem zna tako što su na adrese pojedinih medija stigle pritužbe radnika koji su, kažem, upravo angažovani na privremeno-povremenim poslovima ovde u Niškom kliničkom centru. Miljana Đorđević, Televizija Nova. A naša prva gošća danas u među nama, Srbijanka Turajlić, profesorka u penziji. Dobar dan i hvala vam mnogo što ste nam došli u emisiju. I evo, gledali smo sada na početku ne epidemiološku situaciju, već više situaciju u zdravstvenim centrima, situaciju konkretno u Nišu, u jednom vrlo specifičnom zdravstvenom centru koji je, rekla bih, negde u velikoj meri obavijen velom tajni, a privukle su nam pažnju i ova obećanja koje su dobili i lekari i medicinsko osoblje da će dobiti po 10.000 dinara. I sada, evo, ekonomski novinar iz Danasa, gospodin Milošević, kaže bolje bi bilo insistirati na povećanju plata. Lekari jesu zadovoljni, iz instituta se pitaju hoćemo li i mi dobiti. Šta vi kažete? Pa, lekari zaista treba da dobiju povišnicu. Ovo delenje po 10.000 dinara meni to liči kao kad gospodin Palma okupi građane pa onda im daje 1.200. Prosto ne mislim da je to odgovor. Mislim da se moralo još tokom leta krajnje ozbiljno razmisliti o tome da medicinski radnici dobiju povišicu, ne samo zbog COVID-a, nego zato što prosto je povišica neophodna, a onda očekujem da će neko setiti da i prosvetni radnici mogu dobiju povišicu, odnosno očekujem da će neko u ovoj zemlji početi da se bavi profesijama koje su zaista neobično važne, a smanjiti ulaganja, smanjiti rasipanje novca na stvari koje zaista nisu neophodne. Jeste gledali, verujem da jeste, cela država jeste gledala tokom vikenda sahranu Mitropolita? Nisam, mislim da vam kažem. A jeste li čuli za ključne? Za sahranu sam naravno čula i znam što se oko nje dešavalo, ali ne spadam u one koji uživaju u gledanju sahrana. Na sahranu idem kada nažalost, umre neko koji mi je drag, koga na obično cenim i poštujem i kad imam potrebu da odem na sahranu. Verujem da ste videli par aspekata. Prvo, ovaj epidemiološki, koji je zabrinuo mnoge ljude. Taj prosto ne da vas zabrine, taj vas užasne. Jer vi treba da obi... Prvo, da ne govorimo o nepoštovanju svih drugih umrlih ljudi i njihovih porodica i onih kojima je zbog toga bilo krivo. Dakle, mi u ovoj zemlji nemamo normalne sahrane već 6-7 meseci. I sad bi ja volao da mi neko objasni zašto je jedna smrt izuzetnija od druge. Dakle, ja mislim da je svaka smrt određenom broju ljudi neobično važna i da svi moraju makar u tom pogledu biti ravnopravni. To je jedan. Po dva, vi treba da objasnite mladim ljudima koji su na početku života da ne mogu da imaju svadbe, da niko ne može da krsti dete, da niko ne može da uradi ovo i ono, ne da im ni žurke najobičnije da prave, a onda sakupite tolike ljude na jedno mesto. To je prosto neodgovorno. To je bahato i to je neodgovorno i nemam reći. Što se tiče ličnosti, gospodina Amfilohija, pretpostavljam, to je vaše treće pitanje,
On je očigledno kontroverzna ličnost. Dakle, nema nikakve sumnje da jedan broj ljudi u njemu vidi nešto veličanstveno. Moram priznati da ne pripadam toj grupi ljudi. Ja prosto gospodinu Amfilohiju, kao i kompletnom rukovodstvu Srpske pravoslavne crkve, zameram njihovu ulogu 90-ih. Zameram, ako hoćete, na nivou hrišćanske filozofije jedne crkvi koja nema snage da osudi zločine, da se suprotstavi zločinima i da pomisle bi trebalo nešto da uradi, da se zločini spreče. A posledicu tog njihovog nečinjenja tada, pa i po završetku rata, u ove poslednje dve decenije, mi osjećamo i danas. Mi smo zarobljeno društvo u 90-ima, a dobrim delom krivicu za to snosi Srpska pravoslavna crkva, a gospodin Amfilohije sa svim svojim obrazovanjem, titulama i tako dalje, kao jedan od čelnih ljudi te crkve, je naravno dodatno odgovoran. I što se mene tiče, tu stvarno nema nikakve dileme. Ali mislite da ljudi pomisle na to kada su gledali tokom vikenda i u petak sve ove naslovne strane i tu jednu opštenarodnu žalost koja je na našim naslovnim stranama i da li se prisete uopšte kako je to sve izgledalo ne tako davno kada su počele litije u Crnoj Gori i kada su svi epiteti o tom čoveku bili potpuno drugačiji? Ne, ja pretpostavljam da se prisete porodice nevinih žrtava iz ratova 90-ih, prisete se porodice prijatelji LGBT populacije, priseti se dobar deo ženske populacije na temu abortusa, dakle priseti se jako mnogo ljudi, svako iz nekog drugog aspekta, a jedan deo naroda je nalovno u žalosti, delimično i zato što ga je crkva dovela u zabludu. Dakle, ja to ne bih zvala opšte narodnom žalosti. Jeste jedan deo ljudi u žalosti, imam i neke prijatelje koji su u žalosti, ali prosto nismo se nikad uspeli sporazumeti. Jesmo li mi danas postali društvo u kome ne sme da se kaže ovo što ste vi rekli? Biljana Srbljanović je skandalizovala javnost tako što je napisala jedan tekst u kome prosto o pokojniku nije pisala sve najbolje. Pa postoji prvo ta floskula. Ja ne znam odakle ona vuče korena, dakle, o pokojniku sve najbolje. De mortibus nihil nisi bene, što znači da vuče korene iz latinskog i starog Rima. A s druge strane, vi kada otvorite istoriju starog Rima i tekstove iz tog vremena i sve ostalo, vi vidite da u istoriji sa pokojnicima uglavnom piše samo ono što je loše. Prema tome, nisam sigurno da ta floskula bilo koga obavezuje. A pravo da vam kažem, mislim da o liku i delu gospodina Amfilohija Radović ima smisla govoriti zato što, kao što sam rekla, društvo i danas snosi posljedice nekih njegovih, nekog njegovog delovanja. Prema tome, nekako mi se čini da se to ne sme zaobići. Ja ne sumnjam da on jeste uradio i nešto dobro. Nikad ništa nije crno-belo. Ja ne sumnjam da neki ljudi misle ili vide ili misle da je mnogo važnije to dobro što je on uradio nego što nije. Negde sam pročitala da je on duhovnost, sabornost probudio. Pravo da vam kažem, ako je to sabornost i duhovnost 90-ih, ja se nje jako plašim. Ako je neka druga vrsta sabornosti i duhovnosti, ja ću to pozdraviti. Ali prosto neugodno je govoriti o tome kad neko umre, zato što vas nijedna smrt ne može obradovati. Kao što je davno rekao John Donne, smrt ma kog čoveka umanjuje mene, jer ja sam deo tog čovečanstva. Ali čini mi se da u ovoj situaciji ipak mora da se nešto kaže. Pa dobro, da, ali i osvešćuje nas na neki način. Jeste li imali utisak da ovaj događaj o sahrani pričam je iskorišćen i sa strane crnogorske vlasti i sa strane naše vlasti za svojevrsno slanje političkih poruka, za neko novo pozicioniranje, doduše kod Crnogoraca ne novo, ali kod nas, evo, ima promene? Ja, pravo da vam kažem, iskreno rečeno, to nisam otpratila. Dakle, pošto sam shvatila da je Vučić išao u Crnogoru, njemu je njegov PR tim rekao da će to dobro da deluje, šta god to značilo. Prema tome, on je otišao tamo, ali
nisam se bavila implikacijama svega toga, moram priznam, čak mi ne interesuje. Da, to je zanimljivo, zato što htela sam da vas pitam u kontekstu svih reči koje su govorene ranije i pogotovo od strane Marka Đurića koji je imao vrlo oštre reči prema pokojnom Amfilohiju do reči izrečenih sada. Ali Marko Đurić je glasnogovornik Vučića, znači u nekom momentu je PR tim zaključio da Marko Đurić treba da napadne Amfilohija. Onda je PR tim zaključio da Marko Đurić treba kaže nešto lepo Amfilohiju. Ja stvarno ne vidim zašto bi mi na to trošili vreme. Šta će Marko Đurić da govori? Ko je Marko Đurić da bi ja trošila vreme na to što ja mu pričam ili ne pričam? Kažite vi, molim vas. Jel verujete vi predsjedniku kada kaže uopšte se nisam mešao u to kako će se formirati nova vlada u Podgorici, kad kaže nisam ja američka ambasadorka, niti bilo ko drugi da od mene možete da čujete ko treba, a ko ne treba da uđe u vladu i o čemu on sve priča? On priča i o načinu kako se u Srbiji formira vlada. Ja predsjedniku ne verujem apsolutno ništa. Prema tome ne verujem mu naravno ni to. Istina, u Srbiji, moram da vam priznam, on nije čak ni negirao da je formirao vladu, što je naravno jasno da jeste, ali on je čak nije negirao. Ja danas sam delimično čula neka konferencija, bila opet za štampu, valjda je bila i gospođa ulozi premijerke i gospodin ulozi predsednika Skupštine. Svo troje kao tamo sedelo, ja sam čula samo njega da govori i onda je rekao, ajde da završavamo i na tome su završili. Prema tome... Pa Kosovo je bila osnovna danas tema na tom vanrednom zasedanju vlade na kome je predsjednik bio. Njemu jako teško oko Kosova. Pravo da vam kažem, a i to me zamara. Ako čovjek postane premijer države, od koje se jedan deo teritorije ocepio i proglasio nezavisnost, pa on valjda zna da će se očiti s tim problemom i što bi ja sad morala da budem nesretna što je njemu teško. Ajde, objasnite mi. Jako mi je žao što niste ispratili celu ovu situaciju, jer se desilo još nešto interesantno što nemamo priliku da vidimo ovde u Beogradu, a to je jedan intervju koji je predsjednik dao u Podgorici. Delimično, deo sam tog intervjua negdje uhvatila. Pa šta kažete vi? Kako vama to deluje kada nije sve... Kada nije namešteno, pa deluje da je bio malo iznerviran. Nisam gledala sve. Ne znam koliko zdržao. Naravno da je bio. Ono što je jedino što je mene tu začudilo, da je on za prepašćen pitanjima koje dobije. Dakle, to je jedino moje onako... U momentu sam stala i rekla, Bože, pa da li je moguće da je on počeo da veruje da ovi sa... Pinka, Studije B i tako dalje mu postavljaju autentična pitanja, mislim. Jer ta vrsta iznenađenosti da vam neko postavi normalno pitanje ti je malo čudna kad poslednjih 5 godina vam se postavljaju samo nameštena pitanja. Ne znam. Hoćemo da pređemo onda na ovaj naš politički ovde teren. Kako god hoćete. Da, zato što desilo se nešto, pa svakako mogu da kažem zanimljivo, Zorana Mihajlović je sada došla u svoju staru oblast, prešla je u oblast energetike i već jedno prvo njeno javno obraćanje je bilo izbacivanje Dušana Bajatovića sa te jedne sednice u kojoj su bili predstavnici svih javnih preduzeća. E sad to može da se čita na različite načine. Kako ga vi čitate? Pa, iskreno da vam kažem, nisam sigurna. To može, naravno, se čita kao nastavljanje sukoba gospođe Mihajlovića i gospodina Bajatovića, kome smo svi bili svedoci dok je ona prvi put bila u tom ministarstvu. Inače, ja zaista po svemu što ja znam, gospođa Mihajlović je kvalifikovana za energetiku za razliku od saobraćaja. S druge strane, može da se čita i kao dodatno delenje sitnih šamara ili packi socijalističkoj partiji da se ipak vidi ko je tu ko i da na sva poniženja koja su oni do sad progutali. Nije to pitanje ko je dobio koje mesto. Za mene je fascinantno da nekako pretenduju da je ozbiljna stranka. Do 3 sata pre objavljivanja vlade ne zna da li je u vladi ili nije. Dakle, za mene je to najveći stepen poniženja. Tačno je dobiti 2 ministarstva, 3 ministarstva, koju funkciju je nebitno. Dakle, kako ljudi sebe drže za ozbiljne političare i dovedu u poziciju da bukvalno ne znaju do poslednjeg momenta i čekaju na milost gospodara da li će biti ili neće biti. Dakle, to je drugo moguće tumačenje, da je ovo sad
pošto se videlo koji je odnos svemogućeg prema Socijalističkoj partiji, da malo i ja pokažem da mogu i ja. Treće, što je u normalnoj zemlji bilo jedino moguće tumačenje, ali nažalost u ovoj zemlji nije, je da je gospođa Mihajlović zaista htela da pokaže da ministarstvo ima neki ugled koji se mora poštovati. Dakle, to bi bilo jedino normalno moguće ponašanje, da ona brani ugled i status ministarstva. Pa dobro, ne možemo to isključiti. Pa ja pravda vam kažem, mislim da svako koji je pristao da se odrekne svog sopstvenog ugleda i etike ulazeći u Vučićevu vladu, ne može više. Kad nisi u stanju da odbraniš sebe, kako ćeš da odbraniš instituciju? Dobro, kažite mi što mislite o ovoj vladi, s obzirom na ono što je bilo najavljeno, a vidimo sada da i jeste u praksi, da je znatno veći broj žena na ministarskim pozicijama. Izgleda vam kažem, ja to vidim kao dodatno razgrađivanje dobrih tekovina koje smo izvukli iz perioda socijalističke Jugoslavije. Dakle, mi imamo marionetsku vladu, mi imamo nekakve lutke ili lutane, sasvim sve jedno, koje Vučić poređao na nekoj tabli i rekao, vi ćete sad biti moja vlada. I onda su svi počeli pričati o ženskoj vladi. Mi unapred znamo da ta vlada ne može uraditi ništa sem onoga što Vučić namisli da ona uradi. A i ostaće zapisana kao ženska vlada koja je bila katastrofalna. Pa kad budemo zaista negde počeli da pričamo o mogućem ozbiljnom uticaju žene u politici, uvek ćemo imati saplitanje na to da je, eto, ženska vlada je bila tako katastrofalna. Zato ja prosto apelujem da se zaboravi broj žena. Ovo nije ženska vlada, ovo je Vučićeva vlada. Zašto je toliki broj žena? Pristao da igra tu ulogu na čelu sa gospođom Čomić, koja nam je pre 6 meseci dokazivala koliko su njoj važne žene i ženska prava i ženska, da žene moraju biti poštovane i tako dalje. Zašto su oni pristali na tu ulogu? Zašto su pristali da učestvuju u tom stvarno razgrađivanju ideje u jednom patrijarhalnom društvu da žena može da vredi i da nešto uradi? Ne znam, morate njih da zovete u emisiju, pa ih pitajte. Meni je to potpuno strano. Jel vi u startu isključujete da neka od tih žena, neću da govorimo sada o gospođi Čomić, ona ima ozbiljno političko iskustvo, ali ovde ima i žena koje su nove u vladi. Da li one možda uđu tu zaista verujući da mogu nešto da urade, da mogu nešto da doprinesu? Moguće je 2012. koji ušao u vladu možda i verovao. To je istina bila Dačićeva vlada. Koji ušao 2014. Ajde, ja ću mu dati kredit da se nada da nešto može da uradi. Posle ovoga što gledamo na sceni, ponašanje gospodina Vučića posljednjih 5 godina, vi ne možete imati nikakvu iluziju. Dakle, vi ili ste zaista imate neki problem u razumevanju, u shvatanju, pa vam nije mesto u vladi, ili vam je stalo da budete u vladi pa po svaku cenu. Dakle, vi ne možete imati iluziju da će Vučić sutra ujutro biti drugačiji i da ćete vi voditi taj svoj resor, kvalifikovani, nekvalifikovani, svejedno, na način na koji mislite treba da ga vodite. Dakle, ne biva. Da li je Gordana Čomić, da se vratimo na nju, mogla da ima bilo kakvu iluziju da će ona moći da bude, evo, sutra ta neka spona sa svojim ranijim kolegama iz opozicije? Pravda. Vidimo da njima to ne pada na pamet. Pravo da vam kažem, ja ne znam što njima pada na pamet. Ja moram da priznam, ako bi ja morala da sarađujem po nekom osnovu sa bilo kim iz te vlade, ja bi zaista rađe sarađivala sa bilo kim nego sa gospođom Čomić. Ja njoj prosto više ne verujem ništa. Ja ne znam ko je Gordana Čomić. A ste znali do pre 2 meseca? Što je najtragičnije... Ili do pre izbora? Što je najtragičnije, verovala sam da znam. Verovala sam da znam, ne samo što sam verovala, nego sam se svađala sa prijateljima. Kad je bio ona ispred u Skupštini, dokazujući da oni ne razumeju da žena ima principe, da se ona zalaže za svoje principe i tako dalje. Toliko sam gluposti izgovorila da se sama sebi čudim. I što je najstrašnije, imam jednog mladog prijatelja koga znamo od detinjstva kad se rodio, koji je probao da mi objasni da sam ja u zabludi, ja sam njemu vikala, ti si balav, ti ništa ne razumeš, to je jedna časna žena, to je jedna etička žena. I onda me on, kad sve ovo desilo, zvao i rekao, pa ako vi meni ne verujete, koga
znate od detinjstva. Kako ću ja druge ljude da ubedim da sam u pravu? Tu sam malo, priznajem, ostala bez reći. Stvarno ne znam kako će on da ubedi. Ne znam. On je za mene lično veliko razočarenje. Ja sam zaista imala duboko poštovanje za to što ona radi. Razočarenje zato što je ušla u vlast? Razočarenje, imala sam duboko poštovanje verujući u iskrenost onoga što radi. Sad više ne verujem. Da. Ono što je zanimljivo jeste kada smo čuli sastav vlade, videli smo njeno ime kao to mesto ministarke za dijalog, je li tako? A onda, baš ovde kod nas u emisiji, Zoran Panović u ponedeljak reče da će tu funkciju ipak obavljati Ivica Dačić. Meni je to bilo prvi put da to čujem. I evo ga, to se lagano rasplelo i došlo do toga da će Ivica Dačić u stvari da se bavi dijalogom između opozicije i pozicije. Sad nam nije baš najjasnije da li se misli na Vladana Glišića i stranke manjina kada se pominje opozicije ili će taj dijalog ići šire na drugu opoziciju, opoziciju koja nije u parlamentu. Kako o tome razmišljate? Kako vidite ulogu Ivice Dačića? Jel njemu dajete neke šanse da on tu nešto uradi? Slušajte, Ivici Dačiću čovjek mora da da sve šanse jer on je pokazao da zna kako se preživljava. Nije nelogično da predsednik Skupštine vodi dijalog. To zaista po meni nije nelogično. Pretpostavljam da će na taj dijalog biti pozvani svi koji su u opoziciji, inače dijalog nema nikakvog smisla. A da li će ovako imati smisla, verujte, ne znam. Pripadam onima koji ne veruju da će Vučić pristati da promeni uslove. Dakle, ja ne verujem u taj scenariju. Pa bilo koji scenariju. Znate kako, vi možete kao da otvorite televiziju. RTS. I onda ćete imati situaciju da će se pojedini političari pojavljivati na RTS-u i onda će na svako njihovo jedno pojavljivanje da bude 18 vesti kojima će da se oni oblate i kojima će se pokušati narod da se uveri da oni ne govore istinu. Dakle, ja ne verujem da to može da pomogne. Vi u stvari ne verujete da RTS može suštinski da se promeni, već da će to biti deklarativno, eto tako tu i tamo neki predstavnik opozicije. Pa ne može da se promeni RTS kad njima upravlja... Pa dobro, to je zanimljivo pitanje, zato što se traži, kaže se osloboditi RTS, ali ne kaže se smeniti i promeniti i profesionalizovati pozicije, ne znam, urednika informative, urednika Beogradskog programa. Kako ćete to profesionalizovati? Ja verujem da tamo sede ljudi koji su profesionalci, koji iz nekog razloga, možda i prosto razloga da prežive, rade to što im se kaže da rade. Dakle, ja apsolutno mislim da na RTS sedi čitav niz ljudi koji svesan svega ovoga o čemu vi i ja sad pričamo. Ali prosto nije u prilici da radi svoj posao na način na koji treba da se radi. Tako da, ne znam, ne verujem. Prosto ne verujem, ja ne vidim ništa u ponašanju Vučića što bi mene uverilo da on zaista misli da otvori bilo koju vrstu dijaloga. On sebe vidi kao neprikosnovenog vladaoca svima nama i nema namjeru napustiti tu poziciju. On pri tome možda i veruje da on to radi fantastično, samo da mi to ne vidimo. Ali evo, ja bih da govorim da on to radi skandalozno i da bi bilo najbolje kad bi prestao to da radi. Sad mi kažu kolege moje da su čule da je REM upravo odbio da odluči i da reality idu posle 11 časova. Savo Manojlović je to izjavio iz Udruženja za ocenu zakonitosti. Imali tu iznenađenja? Pa čujte, nema iznenađenja. Ja moram priznati da ja jesam očekivala od gospodina Cvejića da će on pokušati da REM izvede tamo gde bi taj REM trebao da bude. Cenim neobično njegov napor i napor još očigledno nekih kolega, izvinjavam se što im ne, ili koleginice, izvinjavam se što im ne znam ime, ali očigledno nisu u većini. A očigledno je, i sad vam je to uloga, sad ćete vi da imate RTS i imat ćete Farmu zadruge, kako god se zovu te emisije, od kojih se ne odustaje. Dakle, REM od toga nije odustao, ne zato što u REM-u sede ljudi koji ne shvataju šta su te, kako se zovu te emisije? Reality programi, nego zato što je gospodin Vučić rekao, reality ne dam,
I nemojte da vam pada na pamet da te rijavite. Mislim, ja zaista, meni je u stvari besmisleno što mi trošimo vreme na analizu događaja koji su očigledni, očekivani. Nema ništa nepredvidivo što se u ovoj zemlji dešava. A ja moram samo da vas pitam šta je radimo. Moramo da pričamo o tome, da? Ne, i moramo pričamo o onome šta bi, ja zaista mislim, to naša najveća zabluda, a i mi sad trošimo vreme na to isto. Mi moramo pričamo o onome šta bi trebalo raditi kada bi ovo bila normalna zemlja. Mi samo o tome možemo da pričamo. I ja mislim da umesto što sad, neću vas da učim vašem poslu, ali umesto ove vrste emisije, da ovde sada sede, evo, troje ljudi koji se bave obrazovanjem. Dobre. Da vi njih preslišavate koji modeli obrazovanja i svako od njih da izloži koji model obrazovanja, naravno biti suprotstavljeni, bi bio zapravo najbolji za ovu zemlju. Pa onda da vam sede tri ekonomista, pa da konačno ustanovimo jesmo li za neoliberalnu ekonomiju ili smo za neku levu, socijalnu. Dakle, da prosto mi kao društvo dođemo do stavova o tome kako bi naše društvo trebalo da izgleda. I kad to izgradimo, onda možda možemo da nađemo neko koji je u stanju da te naše ideje ostvari. Ovako mi gubimo vreme na neprekidnom vrčenju istih stvari. Ko nije za ovih 6, 7, 8 godina shvatio ko je Aleksandar Vučić, neće ni shvatiti. I vi i ja ga u to nećemo ubediti, sasvim sigurno. Prema tome, ajde mi da objasnimo ljudima da ovo društvo može, kao i svako drugo društvo, da izgleda drugačije, da izgleda bolje, da u njemu mladi ljudi vide neku perspektivu. Ali moramo da mu to objasnimo u detaljima. Ne možemo u floskulama. A znate što se ja stekla kao utisak? Da vi ne verujete prvi u to? Da može? Može. Može sigurno, ali ne može na ovaj način na koji mi to pokušavamo. Ne može na način UA Vučić. Drugo, mi to sada i ne radimo. Ne, ali generalno, mislim, mi kao društvo. Dakle, UA Vučić, i to sve svodi na to, sklonite Vučića, doću ja, a onda kad ja dođem, med i mleko. Ne, ne može više med i mleko, to smo probali. Ajmo mi da ustanovimo onaj koji dođe, šta će on da radi. Neće on samo da smeni Vučića, nego će nešto da radi. Šta ćemo sa Kosovom? Ajde, ulazim u te teme. Šta ćemo s NATO? Ja se tu slažem s to teme na koje svako ko će se baviti politikom mora se izjasni. Šta ćemo sa zdravstvom? Hoćemo li im dalje davati po 5-10 hiljada kad nam zatrebaju ili ćemo nešto uraditi u tom zdravstvu? Koliko će nam biti ulaganje u vojsku? Hoćemo li prestati silne pare razbacujemo na vojsku? Hoćemo li prestati ove sumanute izgradnje po Beogradu? Hoćemo li prestati da pričamo o stadionu i početi da pričamo o nekoj ozbiljnim socijalnim programima, ozbiljnoj socijalnoj pomoći? Hoćemo li decentralizovati školstvo? Hoćemo li te škole pustiti da dišu i da se razvijaju kako mogu? Dakle, mi imamo neverovatnu količinu tema o kojima niko ozbiljno ne razgovara zato što se bavimo UA Vučić i ajde da skinemo Vučića. A onda niko ne zna šta će. Onda će biti divno. Mnogo hvala što ste bili danas kod nas. Nema na čemu. Hvala najviše. Srbijanka Turajlić je bila naša gošća. U Mladenovcu je za sutra u 10 časova najavljen protest ispred opštine. Povod je najava izgradnje skladišta za opasan otpad. Građani pozivaju na oprez s obzirom da je njihov grad 1999. već imao incident sa curenjem opasnog piralena koji je zatrovao vodu i zemljište ove beogradske opštine. Ovde bi za dve godine umesto stare fabrike Petar Drapšin trebalo da nikne postrojenje za skladištenje opasnog otpada. Protiv toga se bune Mladenovčani. Smatramo da to Petar Drapšin fabrika nije mesto za odlaganje takvih materija, jer konkretno smatramo da bi to ugrozilo ceo grad. Na 500 metara je proizvodnja prehrambena industrija. Kroz sam krug fabrike, znači na obali gde će biti skladišteno to, nalazi se rečica koja prelazi, uliva se u Lug i kasnije u Veliku Moravu. Bilo kakvo curenje opasnih materija bi ugrozilo ceo sliv Velike Morave. To što je potok pored, znači samog objekta, je apsolutno uzeto u obzir i sve mere su preduzete, uključujući se prati monitoring životne sredine i tog potoka i cele parcele zadnjih godinu dana. Sa svim podacima od strane akreditovanih laboratorija, svi podaci javnih imaoca su uzeti sa lokacijskim uslovima, znači svi propisi koji su zahtevani i po našim i po evropskim, znači zakonima, su sprovedeni.
Javna rasprava zakazana je za sutra u prostorijama opštine u kojoj smo i mi danas hteli da uđemo u potrazi za adekvatnim sagovornikom. Imam li sagovornika na ovu temu? Možete se sačekati neki minut samo da vidim da li je tu nešto rešeno povodom toga. Dobro. Ja ću sići dole da vam kažem na informaciju. Međutim, ni nakon pola sata ispred opštine niko se nije pojavio. Halo. Toliko. Za razgovor je ipak bio spreman, ali bivši predsednik opštine, koji kaže da je opština Mladenovac 2014. Dobila status banje. Razvijamo se uz našu Selters banju, uz Kosmaju, u pravcu turizma. Ako se pravi ta ekološka bomba na 200 metara od vrtića, od Drapšinu i samog naselja Drapšin, koje je drugo po veličini na teritoriji gradske opštine Mladenovac, sigurno da je to opasnost za sve građane u našoj opštini. A većina građana na pitanje da li znaju za planove gradnje skladišta opasnog otpada imala je samo jedan odgovor. Ništa nisam čula, ne znam. Ne znam ništa tamo. Nemam pojma. Ne znam, stvarno majke mi. Nije lepo da tu baš u centru. To ne bi trebalo iz prostog razloga što je to baš ovde u gradu. I što, štetno je za sve nas. Kako bilo da bilo važno da se radi samo, to je dobro. Ako se ne radi ništa, onda ne valja ni država ne valja. Zakonom je zabranjeno uvoziti opasan otpad, tako da ukoliko se projekat firme Aseko sprovede u delo, vlasnica ovog preduzeća kaže da će tretirati samo otpad domaćeg porekla, a da građani Mladenovca nemaju razloga za brigu, jer će preduzeti sve mere da ne dođe do bilo kakvog incidenta opasnog po okolinu i zdravlje ljudi. Đuro Svilar, Televizija Nova. Nastavljamo o našem životnom okruženju. Idemo u Vojvodinu, koja je na najnižoj lestvici kada govorimo o pošumljavanju. Da bi bilo u evropskim standardima, Vojvodina bi trebalo da ima 310.000 hektara pod šumom. Realnost je da sada ima samo 140.000. Ovakve slike sve češće zatičemo gotovo na svakom koraku u Vojvodini i u Nacionalnom parku Fruška Gora, ali i oko njega. Podaci govore da godišnje u Nacionalnom parku Fruška Gora bude posečeno od 50 do 60.000 kubika drvne građe. A ekološki aktivisti upozoravaju da je ova godina možda potpuno izgubljena kada je reč o pošumljavanju Vojvodine, jer je iz budžeta za ovu namenu izdvojeno 0 dinara. 804 miliona dinara za poljoprivredu, 0 dinara za pošumljavanje, za izgradnju šumskih puteva 117 miliona dinara. Tako je određeno ovogodišnjim rebalansom pokrajinskog budžeta. Objašnjavajući razloge, Igor Mirović je rekao da je samo delimična odgovornost na pokrajinskoj vladi. Značajan broj lokalnih samouprava na teritoriji Vojvodine nije sposoban da organizuje pošumljavanje na svojoj teritoriji ili ih to uopšte ne zanima. Prema tome, prava kritika treba da ide na njihovu adresu. Pokrajina je ta koja bi svojim programima trebalo da podstakne lokalne samouprave, jer one ne mogu da rade samostalno. Tako odgovaraju ekološki aktivisti okupljeni u mreži Pošumimo Vojvodinu. Dragana Arsić navodi još jedan zvaničan podatak koji upozorava. U poslednjih nekoliko godina Novom Sadu, znači površini oko Novog Sada, oduzeto 1000 hektara šumskog zemljišta. To je zvaničan podatak, znači prostornim planom poslednjim je to oduzeto, naravno oduzeto je konverzijom u građevinsko zemljište. Institut za nizijsko šumarstvo radi projekte pošumljavanja lokalnih samouprava. Oni smatraju da je sistem koji postoji u Vojvodini mnogo bolji od onih u ostatku Srbije. Direktor instituta objašnjava da će svakom pravnom i fizičkom licu pokrajina platiti troškove za sadni materijal i mere nege za 5 godina. Naime, nije dovoljno samo kupiti sadnicu i zasaditi je. Veoma često ne uradimo baš te mere nege ažurnog i kako treba, nismo dovoljno, da kažemo, savesni i onda u stvari nam šuma propadne. Korišćeno je, radi se, ali ponavljam, nemamo dovoljno zemljišta još uvek. I to malo državnog poljoprivrednog zemljišta što imamo, upozoravaju aktivisti, država umesto da nameni za pošumljavanje, poklanja stranim investitorima. Tako je u Zrenjaninu 160 hektara dato kineskoj kompaniji koja će izgraditi fabriku koja će biti najveći zagađivač u Vojvodini. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova.
Idemo kratko na reklame, a onda u našim temama pričamo o tome da li će i kako će živeti Crna Gora posle smrti mitropolita Amfilohija, a govorimo i o novom karantinu širom Evrope.